je bitna muzika? Pa znaš koliko mi je bitna ono? To mi je providjenje u stvari. Znači, utiče na mene tako da bi preživeo. Da bi psihički preživeo. Super, našao sam ono šta me dira. I meni je super, ja mogu da radim sa muzikicom koliko god hoćeš. Hardcore je vero. E, ne znam, ja možda nisam merodavan, znaš, ja u ovom svemu uživam. Znaš, meni kad neko svira, maše prstom, meni kao super, kao bravo, super. Ono, meni njih žao, jebate, znaš, meni žao ljudi, jebate. Žao mi ih, jebate, što su takvi. A kako? A onaj ko je negativan, ta se odbije, odbije se, ovaj, mučenik i kao otpadne, jebate. To klubić je ovo, kao okej, okay, ono. Imam kući, ono, imam kući, izlazak u klub svoj, ono, kao u redu, jebate. Ne loži se na lovu, jer volim, ja ovo sve volim. Pa nekad ne moraš ni da vidiš, meni je bitan zvuk, jebate. Znači, loži se samo na zvuk. Slika ništa, dodir ništa, ma kakvi, samo zvuk, samo zvuk. Volim, ja ovo sve volim, u stvari. Ali mi je nerealno. Volim, ja ovo sve volim, u stvari. Ali mi je nerealno. Meni je bitan zvuk, jebate. Samo zvuk koji ne smemo da puštamo.